Čast mi je što se danas nalazim ovde sa vama i velika mi je čast što zajednički Agencija Uprava saobraćajne policije i Putevi Srbije kao upravljač državnim putevima Republike Srbije zajedno sarađuju i zajedno počinju jednu značajnu kampanju koja svakako ide u cilju spašavanja ljudskih života. Ponovit ću još jednu stvar, svima vam je poznato. Umor je problem 21. veka. Znači, umor je taj jedan od glavnih uzroka tragičnih saobraćajnih nezgoda koje kao posledicu u 50% slučajeva imaju teške posledice, teške telesne povrede ili pak smrtni slučaj. Ovde smo zajedno da pokušamo da signaliziramo svim učesnicima u saobraćaju da naprave pauzu od 2 sata, da naprave odmor, da se odmore i da nakon toga krenu na put. Uvek će stići. Ako žure, taj problem je uvek pod znakom pitanja. Ono što jeste veoma važno, da ponovim još jednom, u cilju povećanja bezbednosti u saobraćaju, u cilju edukacije učesnika u saobraćaju, prirodni partneri na ovom poslu, Agencija, Uprava saobraćajne policije i Putevi Srbije, neću izostaviti Eko koji nam daje podršku u celoj ovoj priči, znači, zajednički su našli i dogovorili se i krenuli u realizaciju kampanje Vozi odmoran, napravi pauzu 2 sata. U tom smislu, javno preduzeće Putevi Srbije kao upravljač državnim putevima je na VMS portalima, odnosno portalima sa izmenjivom saobraćajnom signalizacijom, već od danas, od jutros, na svim portalima postavio poruke kampanje Vozi odmoran, napravi pauzu 2 sata na srpskom i engleskom jeziku. Ona se odvaja i menja i postoji na svim našim portalima i isključivo je u zavisnosti od dinamike saobraćaja koje se odvija na putu i od situacije koje imamo na putu. Nikad ne znamo šta se dešava. Primera radi, ispred ulaska u tunele mi imamo obaveze koje postoje za ulazak u tunel i tako dalje. U svakom slučaju, akcija je krenula sa današnjim danom. Ja ću iskoristiti priliku, bili smo brzi, evo, imam par fotografija koje nisu vama sad vidljive, ali evo, to su portali na kojima već piše, možda Verica može da pomogne. Znači, već je to postalo apsolutno aktuelno i to je ono gde Putevi Srbije zaista će ispoštovati ovaj vremenski period, juli, avgust i polovina septembra, i trudit ćemo se zajedno da radimo. Ono što želim da naglasim jeste da videli ste promo kampere, pridružit ćemo se i toj akciji u zavisnosti od procesa rada, mogućnosti, kapaciteta i svega ostalog, ali ono što je bitno u celoj ovoj priči jeste naša želja, naša volja da zajednički radimo ovaj posao, jer jedan spašen ljudski život znači mnogo. Znači, to je naša poruka, to je naša želja. Ja ću samo dodati da Putevi Srbije do sada su odradili 3 kampanje u cilju povećanja bezbednosti i edukacije svih učesnika u saobraćaju. Svima su vam već poznate, to je 3 sekunde ceo život, poštuju interval sleđenja, znak znači život, zaustavna traka. U fazi smo, da kažem, buduće promocije i to vrlo uskoro, opet zajednički ćemo raditi sa našim resornim ministarstvom i ministarstvom unutrašnjih poslova koji nam daje apsolutnu podršku u ovom poslu. Očekujemo promociju, to je ekstenzija zaustavne trake i znak znači život, ono što reče načelnik Lakričević dok smo malo pričali pre konferencije za medije. Planiramo da to bude negde kraj avgusta, početak avgusta, kraj jula meseca, izvinjavam se. Kako i ko sme i na koji način da se zaustavi zaustavna traci? Svedoci smo svi one teške saobraćajne nezgode gde su poginuli otac i ćerka, koji su stali iz razloga kratkog predaha. Znači, želimo to da sprečimo. Želimo da pojasnimo učesnicima u saobraćaju šta da, a šta ne. Ispričat ću i samo iskoristit ću priliku, kada smo radili prvu kampanju za zaustavnu traku, režisar koji je radio, mi smo mu objasnili da postoji privlačenje objekta. Moje kolege će me tu podržati, ako staneš u zaustavnu traku, postoji nešto. On mi je rekao, Ljerka, to je paranormalno, to ne možemo da uradimo, to je nemoguće. Mi kažemo, da, to je moguće, to se dešava. Znači, želimo da sprečimo sve što je moguće da sprečimo. Planiramo i neke nove kampanje, planiramo informisanje vezano za tunele, o redovnim i vanrednim aktivnostima i tako dalje.
U svakom slučaju, ono što se tiče Puteva Srbije, u ime VD direktora Zorana Drobnjaka i celog rukovodstva Puteva Srbije, znači imamo apsolutnu podršku, uključujući svakako Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja, infrastrukture i našeg resornog ministra gospodina Gorana Vesića. Radimo zajednički na ovom poslu i trudimo se da budemo što bolji, da taj broj poginulih lica ili lica sa teškim telesnim povredama bude što manji. Imam jedan apel za sve vas medije. Budite društveno odgovorni, podržite naše kampanje, budite sa nama. Nije to poenta podržati Agenciju za bezbednost, podržati OSP, podržati Puteve Srbije. Podržite kampanju koju plasiramo, jer ćemo zajednički spasiti ljudske živote. Hvala vam najlepše svima.